Verujem da svi vi koji prolazite pored osnovne škole Olga Milošević ste primetili da je ona ovih dana u prazničnom ruhu. Stižu nam novogodišnji i božićni praznici, pa su se zaposleni, ali i učenici ove škole potrudili da ove praznike dočekaju mnogo lepše i da kraj prvog polugodišta u svima njima bude mnogo lepši. Kao što sam rekla, potrudili su se zaposleni i učenici, a otkud ideja da eto, škola tako izgleda i zašto su se zapravo odlučili za sve to, saznaću ovog jutra od gostiju jutarnjeg programa. U studiju su Milica Grašić i Snežana Nikolić, učiteljice ove škole. Dobro jutro, dobrodošle. I Sofija Topalović i Dora Glišić, učenice 8. i 7. razreda, inače iz Đaškog parlamenta. Dobro jutro. Dobro jutro. Milice, evo, škola ponovo blista, novogodišnje ruho je, pa eto, idemo i u kraj ove 2021. godine, vi polako privedite i prvo polugodište, pa eto, da malo se možda osvrnemo na čitavu godinu, bila je jako uspešna. Kada za sobom imate ovako uspešnu i produktivnu školsku godinu, onda je ovo samo jedan sled aktivnosti i velika želja i volja koju su pokazali i učitelji, nastavnici i svi radnici u školi, kao i učenici, da ona ima sad ovo novogodišnje ruho i da bude ovako ukrašena. Ja bih napravila jednu kratku retrospektivu svih onih značajnih trenutaka i događaja koji su obeležili ovu kalendarsku godinu, a pre svega bi se osvrnula na brojne uspehe naših učenika na raznim poljima. Bilo je tu dosta i republičkih takmičenja, naravno tu zaslugu imaju i nastavnici i učitelji koji su učestvovali u pripremanju učenika. Zatim bilo je dosta novih projekata. Pomenuću samo neke od njih: socijalna inkluzija Roma i drugih osetljivih grupa. Iz ovog projekta proizašao je interkulturalni obrazovni kutak u našoj školi. Zatim imamo projekat premošćavanje digitalnog jaza. Zahvaljujući njemu imamo biblioteku digitalnih tehnologija. Zatim zbog toga imamo i organizovali smo letnju učionicu, kasnije je oformljen klub za učenje i mogu sa ponosom da kažem da 30 nastavnika, učitelja i ostalih zaposlenih trenutno se nalazi na obuci povodom kluba za učenje. Zatim tu je bilo i dosta renoviranja. Renovirana je fiskulturna sala, biblioteka digitalnih tehnologija i produženi boravak su nove učionice. Renoviran je đački ulaz, stepenište i fasada, a bilo je renoviranje i u područnoj školi u Vodicama, tako da sada sve učionice u našoj matičnoj školi imaju interaktivne table, ali interaktivne table se nalaze i u područnim školama u Vodicama i Pridvoricama. Naši učitelji i nastavnici su se potrudili da na jedan inovativni, kreativni način ove školske godine organizuju veliki broj aktivnosti, a samim tim i da pokažu da ne moraju znanja samo da se stiču u učionici, već i van nje. Mi smo imali priliku da posetimo muzej, arhiv, ali i da nova saznanja dobijemo putem gledanja pozorišnih predstava koje su se odigravale. A kao kruna našeg uspeha jeste zlatna medalja koju smo dobili za kvalitet rada na 16. međunarodnom sajmu obrazovanja Putokazi u Novom Sadu, koja nam je dala podstrek da idemo dalje i da upravo i ovom dekoracijom novogodišnjom pokažemo da imamo volju, želju i entuzijazam da sve bude onako kako smo želeli i da ovaj prikažemo školu u što boljem svetlu. Mi smo se bazirali na ukrašavanju bukvalno svakog segmenta škole. Ukrasili smo novogodišnji kutak koji se nalazi u holu škole, zatim ukrasili smo đački ulaz, ukrasili smo ulaz za nastavnike,
dekorisali smo prozore, a svako je u okviru svog odeljenja sa učenicima ukrasio i učionice. Nešto više o dekoraciji reći će vam moja koleginica Snežana Nikolić i učenici iz parlamenta. Snežana, otkud ideja da se ovako nešto uradi kod vas u školi? Evo, mi smo imali prilike sada da vidimo kako zapravo sve to izgleda. I vama je verovatno lepše raditi, ili tako? Naravno, kako da ne. Ideja se javila još prošle godine u nekom periodu kada nam je svima bilo teško, učenici stari su bili na online nastavi, mlađi učenici su išli u podeljeni, prosto želili smo da nekako taj prazični duh malo zaživi kod nas u školi i to je krenulo otprilike prošle godine, a ove godine smo malo te sadržaje proširili, ubacili nešto novo u sve to, tako da škola izgleda tako kako izgleda sada. Potrudili smo se da bukvalno skoro svaki kutak deo škole ukrasimo. Većina predmeta je rađena rukom, to su radili naši učitelji, nastavnici, dosta su pomagali asistenti, svi oni koji su imali dobru volju i želju da eto škola izgleda ovako lepo su bili uključeni u sve ovo. Posebno nam je drago što su ove godine priliku imali da u tom prazničnom školskom raspoloženju učestvuju i stari učenici, jer su oni u ovo vreme prošle godine bili na online nastavi, a naravno najviše su se obradovali i najmlađi, taj kutak koji se nalazi u tom gornjem delu hola, učenici sada koriste da bi se fotografisali, da se fotografišu jedni sa drugima, svojim drugarima, svojim učiteljicama, tako da eto, izazvali smo možda neke emocije onako lepe, praznične i kod naših đaka, naravno kod svih naših zaposlenih. U svemu tome, eto, na primjer, pohvalila bih učenike drugog razreda. Oni su zajedno sa svojim učiteljicama Milicom i Tanjom jedan deo te dekoracije prozora koje se nalaze u ovamo ka ulici Francuskoj, oni pomogli da se to dekoriše, tako da su bili jako vredni i naravno pomogli su nam i učenici iz parlamenta. Oni će posle o tome malo ispričati. Tako da, eto, obzirom da je i ceo grad ovako praznično ukrašen lepo, muzej, centar grada i sve ostale institucije, to mislili smo da će i naša škola koliko toliko uspeti tako da ovim svojim novogodišnjim izgledom doprinese celokupnoj toj gradskoj slici prazničnoj. Sofija, ti kao učenica završnog razreda škole i nekako i član đačkog parlamenta, kada su vam rekli da ćete tako raditi, kako si reagovala? Ti je bilo... Pa prvenstveno sam se obradovala, naravno, zato što nismo imali prilike toliko da radimo ovih godina, da se posvetimo novogodišnjoj dekoraciji, tako da mi je bilo baš onako drago i smatram da je i drugim učenicima parlamenta bilo isto veliko zadovoljstvo da i ove godine ukrasimo novogodišnji ulaz, to jest učenički ulaz, da bude onako baš u duhu praznika. Dobro, Dora? Kakvi su tvoji utisci kada ste krenuli, kada ste sve završili, kako je sve to zapravo tebi izgledalo dok ste eto okitili školu, ukrasili je i kada je sve to bilo gotovo? Kakve su reakcije bile? Da, kao što je Sofija rekla, to je jedno veliko zadovoljstvo. Svaki učenik se potrudio da ukrasimo, dali smo maksimum. Bilo nam je zabavno. Nikada nam nije bilo dosadno i smatrali smo to kao jedno veliko zadovoljstvo, a ne kao obavezu. Lepo smo je ukrasili na učeničkom ulazu, na fasadi, na samoj fasadi škole se nalaze paketići i novogodišnja rasveta u obliku ledenica. I ovom prilikom bi se zahvalila nastavniku Lazaru Raškoviću što nam je pomogao da okačimo zvezdice i srculenca na samom učeničkom ulazu. Tu su i drugi đaci, to je naši drugari i saradnici koje bih morala da spomenem. To su Emilija, Helena, Mara, Katarina, imamo još jednu Helenu, Lazara, još jednog Lazara i Katarinu.
ali mislim da ste svi zapravo vi škole na neki način učestvovali. Da li je možda bilo takmičenja, mi ćemo ovaj lepši kutak uraditi ili u odnosu na vas, ili bilo možda malo nekog takmičarskog duha? Ne, ipak ste onako svi zajednički ste krenuli da se osmisli da to bude i interesantno i lepo. Moram da napomenem da ovo nije jedina prilika kada mi ukrašavamo, dekorišemo školu, zapravo mi koristimo svaki trenutak za koji mislimo da je značajan da dekorišemo školu i da ona ima sasvim prijetan i lep izgled u tom trenutku. Tako smo radili i za doček prvaka i petaka, obeležavamo i verske praznike, Božić i Vaskrs, tako da koristimo te prilike da naša škola ima potpuno drugačiji izgled. Zaista, jutici su prošle godine stvarno lepi, to nam je u suštini bila i najveća motivacija. Znači, utisci i komentari naših đaka, roditelja, svih naših sugrađana, tako da eto, dali su nam krila da nastavimo dalje. Evo, moram da pitam i Sofiju i Doru, s obzirom na to da ste vi prošle godine zbog pandemije na neki način bili malo uskraćeni za boravak u školi, za učenje i direktnu i neposrednu nastavu u školi, kako vam sada izgleda ovo? Je mnogo lakše, lepše i... Da, pre svega mnogo lakše, zato što je online nastava zaista jako teška i ceo dan smo onako pod nekim naporom, dok je sad ovako lakše i lepše i još smo ovu prazničnu atmosferu proveli zapravo u školi, ukrasili školu, tako da je to bilo pravo zadovoljstvo. U školi je jako toplo, tako da se osjećamo kao da smo kod svoje kuće, svi se družimo, svi su pohvalili naš rad tokom ovog ukrašavanja. Dobro, evo imamo još dve nedelje do zapravo kraja ove kalendarske 2021. godine, ulazimo u tu završnicu i prvog polugodišta. Ste vi sad zadovoljni ovim delom školske godine? Naravno, ne možemo biti. Mnogo je lakše i vama raditi, mada ste vi, s obzirom da ste vi učiteljice, sa decom radili u neposrednom kontaktu i radu i čini mi se tokom pandemije samo jedan deo je, čini mi se, bio online. Da, samo na početku. Ali sad mnogo lakše. Sad je mnogo lakše i lepše. I nadamo se da će biti još lakše, da na kraju više neće ni biti ovakva situacija. Evo, iskoristila bi samo priliku da u svoje ime i ime kolektiva naše škole čestitam predstojeće praznike svim gledaocima vaše televizije.